Ruže Lipoliste i ove godine zamirisale su punim sjajem. Hor muzičke škole Mihajlo Vuk Dragović otvorio je program glavnog dana 23. festivala Ruža. Nastupi kulturno-umetničkih društava, takmičenje u izradi cvetnih aranžmana i dodela prstena prijateljstva obeležili su poslednji dan manifestacije. Ove godine imamo preko 30 izlagača, dakle rekordan broj poseta je velika i uprkos ne tako lepojom vremenskim prilikama koje su nas čak i malo uplašile, ali pored toga veliki broj posetilaca kako iz svih delova Srbije, tako i zemalja iz okruženja. Tako da, s obzirom na, opet kažem, i vremenske prilike, zadovoljni smo. Ovogodišnji prsten prijateljstva, prema rečima organizatora festivala, zbog vrednosti koje neguje, a koje su u skladu sa duhom Ruža Lipolista, dodeljen je Biljani Krstić. Ja sam prvi put ovde i zaista sam fascinirana. Prvo, fenomenalnom energijom, a drugo, prvi put sam na nekom festivalu Ruža. I ja mislim da je to verovatno jedinstveni slučaj u svetu. Znam da postoje festivali cveća, ali Ruža, ne sećam se da sam videla, niti negde gostovala. Evo, imala sam prilike ovde da budem, dobila sam nagradu na kojoj se beskrajno zahvaljujem, na divnom prstenu prijateljstva, koje verovatno ide u krug, tako da se nadam da će i sledeće godine ovde opet doći. Organizacijom festivala zadovoljni su svi izlagači, a ove godine njihov broj bio je rekordan. Ni ovoga puta nisu izostale nagrade. Stvarno je bilo prelepo, nadam se da su i posetioci uživali u ovom 23. festivalu Ruža, isto kao i mi učesnici, jel te? Ljudi su stvarno bili oduševljeni našim aranžmanom, tako da stvarno je bio i prelep dan i nadam se da su stvarno svi utisci pozitivni. Uprkos kišnim oblacima, 23. festival cveća Ruža Lipolista završen je u dobroj atmosferi, a organizatori uveliko razmišljaju o narednoj godini kada će Lipolist ponovo biti najmirisnije selo u Srbiji.